Δίμη μάσλο. Κακό μάσλο. Μόε μάσλο ρο στα σαναλίπια παπίριτσι να νιέγα. Κακό με το πάντα σου σόμπο. Ωε, η μόε σόμπα σάμω σε τι ο κουπίραλο, αραζομίζει. Αλλά στα τσιωά είστ. То што ти немаш шта исто овој кучи, тоа е твое масло. Ма не мој, ти се околу скита со они убојцама, јас спавам Мартина у соби и бичу гладан. Убојцама? Како зове они шта за туче теле? Ма, Теода ми е ведре, рекла, не би ништа сад говорила. Али ти си се наша. Слушај ме, да ми ниси случајно упада и лупа у купаонцу. A da vidimo šta ima za reć mesar Jere. Gle, nije to tako jednostavno kako ti zamišljaš. A u ostalom, papirologija još nije sređena. Ma nemoj me, molim te. Vi imate i obiteljsku i moralnu dužnost prema tome. Znam, Lara, znam. Vjeruj mi da znam. Ali zašto to ne možeš pustiti? Zemlja je njena. Stipan je u priči. Svi znamo kakav je Stipan. Zašto radite još veći razdor među vama? Šta tebi to treba sad? Gle, ne ovisi sve ni o meni, ni o Vinku. Ma nego kome ovisi? Šta vi nemate svoje ja u ovoj situaciji? Dobro, zašto si ti sad toliko intenzivna u tome da mi nabijaš na nos da sam ja naivan, nesposoban i povodljiv? Zato što prije nisi bio takav. Kaj ćemo se sad malo bojat Stipana, pa ćemo se malo bojat Kuzme, di je onaj moj tata koji je stajao iza sebe? Luce moja, da sam bila pametnija, to bi ranije učinila. Dobro, Milica kaže, s muškima treba igrat igrice. A otkad je Milica postala stručnjak za odnose, psiholog, šta? Ja ne znam, ali sve što je rekla, sve se obistinilo. Vidim, mama, razumijem ja sve to i to da ga želiš napraviti ljubomornim i tako dalje, ali zar ne bi bilo korisno za oboje i bolje da odete lipo na neko pošteno bračno savjetovanje? Kod psihijatra, Bože, sačuvaj, Luce! Isuse Bože. Bože, imam ja kolegicu u Sinju koja je super i koja se bavi problemima u braku, u obitelji, da, zašto ne? A šta bi ona meni pomogla, molim te, iz fotelje tamo u ordinaciji? Ništa. No, ništa. Vi, doktori, samo znate lipiti dijagnoze po šablonama iz knjige. E pa ne ide ti to tako, Luce moja. Život ti se tako ne živi. Aj, Martina, ne skači oko nje, do sad smo je uspavljivali. Ajme, pa dobro šta kukašom. Aj, što svi ženske naporne. A ti si prezanimljiv, ne kužim. Da, ako ne i najzanimljiviji. Lip, mlad, zgodan, pogledaj šta mi fali, još sam malo nezaposlen, ali to ćemo srediti. Malo si nezaposlen, ma zvuči kao idila, bajka, san. A, vidi, ti meni je glazbena karijera u samo takvom uzletu, samo da se još malo počuje za mene iz Jospa. Još sam moderni čača, šta sam još... Sovo ono ode macanicom, to mi je dodatan plus u zaglavama, znaš, samo se vi smijete. Kad se ja zaposlijem zemljištu, pare će prštat. Bro, kaj si mu rekla? Ma nisam mu ništa rekla, prisluškivana se cijelo vrijeme. Bezobraznik. A kad smo već kod tog zemljišta, ne sviđa se meni kako se to razvija. Alo! Alo! Biće smo nazad krivo. A nije ovo samo preblesa. Alo! Alo, meknem ti ga malo, slušaj! Ako mi još jedan puna zove ženu, Boga mi ćete obisit sa onim svinskim polovicama u ladnjaču. Ne čujem dobro. Jel vi to mog Jeru tribate? Jesmo, jesmo, a di je on? On vam dokaz naradi. Reću ja da ste zvali. A šta da mu kažem? Recimo neka ga džaba odnese. Čekaj, šta sta? Aj sad zov Zlatana. A zašto? Zato što hoću da mi reće kamu danas ovi donosi meso da to riješimo uživo. Opa, evo naših očinskih figura. Izgledate kada ste opet nešto zajebali. Nemaš pojma koliko si u pravu. Je sve u redu, momci? A normalno da je u redu. Daj nam ovdje po jednu travaricu. Ća, ća. Malo me želudac muči, ajde. Da, i meni se ovaj gastritis vratio. A otkud vas dvojica tu? A bili smo u Sinju, rješavali neke papire oko novog posla. A niste bili kod Stipana možda, na primjer? Nismo, Lara. Nemoj ti u tome voditi brigu. Tako je. A kako ste vi? Ne baš tako poletno ko vas dva. Dobro, kaj ćemo se mi sad svi praviti blesavi? Šta se pravimo blesavi? Da razgovaramo, normalno. Ja vas molim da se po dobrom starom običaju ne pravimo da je sve u redu kad nije u redu. I to ne mislim na te vaše sad poslovne stvari. Nego na što? Dogodila se tragedija u kojoj su sudjelovali Janko i Zlatan. Lara, nemoj se ovdje. Nego o čemu ćemo pričati? O zemljištu, o zelenom otoku, o tome da je stara u sred svega otišla u Bosnu. Kad mi čekamo da mi brata privedu i ne znamo da li hoće ili neće. Evo vidiš, evo, opet zvrda. Pa ja ne znam više, meni se više ne daje ni gledat slike, ni odgovara. Pa šta se tu ne da, pa jučer smo instalirali. Dopisivala sam se cijelu noć. Prijutro sam zaspala. Hvala sam zato imala noćne more.
A Bože, mjelo, samo neko oni pišu, šta ti je, to ti je najbitnije sada. Pa nije to ništa sad za uzbilje, nego onako malo da ti digne samopouzdanje. Ali meni je to dosadlo, oni bi samo pričali. I šta to me fal? Milice, ja sam mislila da su muški malo konkretniji. Ma zamisli, sva petorica su mi ispričali cijeli svoj život i sve probleme, aj reci. Dobro, pa šta to tako iđe, malo pričao o sebi, onda kasnije džiđi miđi. Ne znam, samo pretpostavljam. Moja. Ma ne da se men to slušati. Na kraj mi najbolje dođu oni koji mi šalju proste slike, barem uče. A vi ti naše anđele, samo konkretno, a? A dobro, ako je dobro kad ti s njima moraš pričat, pa mogla si ti to otpilit? Znam, Milce, kad mi bude žao. Stvarno, be, oni ti meni, ja njih savjetujem, oni meni sve reču. Smradovi, vi ste! Ne čuje se ništa. Pa aj, nema nikog. Punim ti se svim svetim da ja nisam ništa znala. Ja te treba virot. Ali rekla bi ti da sam znala, pa ja tebi u životu više ne bi ništa tajila. Stipane, ja vjerujem. Ja ti nikad nisam bila za ti njihov biznis. I odakle njima pare da kupe tu zemlju? Ne znam, odakle im pare, ali ću saznat. A onda ću iz se krvi nam da nisu mamo Boga i njihova. Nemaj! Sakrili ste se, jel? Što nema i nitu. Pogledaj u ormar, pokupi oni stvari i otišli. Pobjegli? E, nek su na kraj svita naći i ja. Meni bi mama rekla da ona prodala tu zemlju. A možda ti je tila reći, ali nije stigla bi. Znate šta, ja se ne bi čudila da je kupoprodajni ugovor potpisan netom prije smrti. Ja se im čudila da su dicu umočili u to. Molim te, nemoj, smir se, pa nemoj griž duše, Boda. Čekaj, ti misliš da je Kaja namjerno pregažena? Nemoj priča svašta. Smir se, molim te, smir se, pa vidiš da i nema. Ljudi moji, neće ovo dobro završiti. Vidio sam Stipana bisnog priko puta. Mislim, ja sam njega vidio puno puta u životu bisnog, ali nikad ovakvog. A kak je bio? Što kak je bio? Vozio je 220 od Sinja do Zagleba. Baš je Stipan jurija sa auto. Sti normalan. Sti normalan. Pitam te, si normalan? Ja skoro dva put povratio na okuci. Zlatane, nije smišno. Čekaj, ti si vidio kad ih je našao? Nisam ja ulazio u kuću, šta ti, ja sam se usrao od straja i pobiga se. On se parkira prid kuću, nije ni gasio auto, samo je povuka ručnu, izletio van, ki bisnić u uko. Ček, što imamo pušku, neko oružje? No, sumnjam ja da će njemu tribati oružje. Cijelim putem je ponavlja, ja ću i zadavit vlastitim rukama. Snijeve su se vali do grla. Rodin je bila pametna. To se i ja pitan. Koliko sam ja dobro shvatio, oni su kupili zemlju od Kaje, a nisu rekli Stipa. Tako je, da. I oni su to pripisali na sebe. Pa, izgleda da jesu. I to sekund prije nego što su ovi dvoje ušli u katastar. A, može i gori. Ajme. Dora, ko je bio s njim? Šim? Je. A nije ni ona bila puno bolja. Samo što ona kad je bisna je baš ona lipa. Nemoš vjerovat koliko je ta žena lipa. Baš je ona lipa. Micek, ti nisi pri sebi, ti si u šoku nekom, jel da? Nisam ja u šoku, nego Šima i Stipan su ki Bonnie Clyde. Ja se njih bojim, samo što je, eto, ona je lipa.